Puno što ste došli, pozdravljam vas sve u ime Saveta za štampu i Asocijacije online medija. Danas mi smo da vam predstavimo dva zapravo dokumenta. Jedan je izrađen u Savetu za štampu, a zapravo reč je o smernicama za primjenu kodeksa novinara u online medijima. Drugi se odnosi na Zakon o autorskim pravima i zapravo je priručnik koji objašnjava neke detalje iz tog zakona koji je izrađen u Asocijaciji online medija. Oba dokumenta su napravljene u okviru projekta koje finansira Ministarstvo kulture i informisanje i, što se Saveta za štampu tiče, jednim manjim delom i UNESCO. Pozdravljamo i kolege u Medija centru u Nišu koji će se povremeno uključivati u ovu našu diskusiju i samo još zapravo jedna tehnička stvar, dve stvari, ko se nije upisao na spisak ispred, molim vas da to uradi, a drugo, svi koji su došli van Beograda za putni troškovi, nadoknada, znači posle skupa bit će tu devojka kod koje ćete to moći da regulišete. Dakle, da vam predstavim ljude koji će sa vama danas razgovarati. Miloš Stojković, Đorđe Krivokapić, koji su bili predsednik, odnosno član radne grupe u Savetu za štampu koja je radila smernice. Advokat Dragan Milić, koji je zapravo autor priručnika Asocijacije online medija. I u ovom prvom delu ćemo, prvom delu uslovno rečeno, pošto ne planiramo, pravimo pauzu do ručka. Najpre bih dala reč, ne znam koji je od vas dvojice, Miloš ili tako, ne, Đorđe prvi. Da, Đorđe prvi koji će ukratko da predstavi zapravo ovaj dokument koji je pred vama. Dobar dan, znači ja ću govoriti najpre o smernicama za primjenu kodeksa novinara Srbije online okruženju. Pre nego što krenem da pričam o konkretnim pravilima, daću par nekih uvodnih napomena za one koji nisu bili upoznati sa samim procesom pripreme ovih smernica. Imali smo jedan širok konsultativni proces, veliki broj članova grupe i nekoliko meseci smo radili. Imali smo dosta izazova. Naravno, pretpostavljam, kao što ste i svi već upoznati, raditi u online okruženju sa medijima jeste danas dosta interesantno. Postoji jako puno novih specifičnih stvari, više se ne bakćemo sa štamparijama i prelomom, nego sa platformama i kodom koji nam nešto dozvoljava, nešto ne dozvoljava. Ne radimo distribuciju standardnim kanalima, nego kroz društvene mreže, pretraživače i tako dalje. I sve su to stvari koje zapravo utiču na čitav niz, da kažemo, procesa i organizacionih mera u okviru svakog medija. S tom idejom nekako da prilagodimo zapravo kodeks toj novonastaloj internet realnosti, potrudili smo da izradimo ove smernice i nekako pratili smo strukturu kodeksa, pratili smo njegova poglavlja, pratili smo njegovu normativnu tehniku da bi izašli sa samim smernicama koje zapravo sadrže dve vrste, da kažemo, pravila. Prva su nešto tvrđa pravila koja predviđaju kako će se postojeće norme kodeksa primeniti u online okruženju, a druga su preporuke koje možemo reći da su soft pravila, mekana pravila koja pomažu, da kažemo, redakcijama da izađu na kraj sa nekim problematičnim situacijama. E sada, kome su smernice od značaja? Smernice mogu koristiti svi, ali znači one su pre svega namenjene samim medijima, urednicima i novinarima kako bi u okviru svojih organizacija imali neku predvidljivost i, da kažemo, sigurnost kako se ponašaju u određenim situacijama, da se ne bi previše improvizovalo, ali isto tako one su značajne za same građane i za sve koji se danas predstavljaju objekte medija, kao i za komisiju za žalbe Saveta za štampu koja radi primjenu kodeksa. Tako da, u ovom trenutku smernice, samo želim da razjasnimo, nisu nikako pravno obavezujući, a još uvijek nisu ni etički obavezujuće, jer nisu sastavni deo kodeksa. Pa jesu, etički jesu. Dobro,
da, mislim, ali nisu još uvek, ali to ne znači da ih Komisija za žalbu Saveta za štampu neće primenjivati prilikom odlučivanja. E sad, ako otvorite sam dokument, vidjet ćete, ja, kao što sam već napomenuo, da se prati neka logika iz kodeksa i mi najpre smo se potrudili da damo ta nova pravila u okviru svakog postojećeg poglavlja. Nekako akcenat je na odgovornosti novinara, na odnosima prema izvorima informisanja, poštovanju privatnosti i poštovanju autorstva. Zašto su neke od ovih tema, kao recimo poštovanje privatnosti, poštovanje autorstva, i bile nešto, da kažemo, slabije regulisane u samom kodeksu, te se kroz rad komisije i zapravo pojavila potreba da s ovim temama posvetimo posebnu pažnju, a odgovornost novinara je bila, da kažemo, oblast koja je zbog svoje strukture i specifičnosti zapravo upravljanja sadržajem na online platformama nešto na čime smo najviše radili. Ja bih sad zapravo govorio malo o odgovornosti novinara, znači o ovom poglavlju 4 smernica. Ono što moramo opet da razumemo kad pričamo o ovoj temi, da online platforme su dosta specifičnije od ranijih medijskih formata i na njima postoji dosta različitog sadržaja. I ti sadržaji koji dospevaju na online platforme dolaze iz različitih izvora i u odnosu na njih postoji različita odgovornost. Osnovno razdvajanje sa aspekta sadržaja koje se nalazi na medijskim online platformama je sadržaj koji je medijski, koji proizlazi iz, da kažemo, medijske organizacije pod kontrolom urednika, sadržaj koji je propagandni i sadržaj koji je sadržaj trećih strana. Znači, komentari i neki drugi doprinosi, blogovi, forumi i tako dalje. Tako da zapravo i kada posmatramo sadržaj, treba posmatramo ove tri vrste sadržaja odvojeno kao tri različita, da kažemo, polja koja su regulisana na donekle različit način. Odnosno, mogu biti regulisana na različit način. Ono što je svakako značajno da promene objavljenog sadržaja, bez obzira u kojoj oblasti, trebaju biti donekle naznačene, i tu zapravo ono za šta smo se potrudili da predvidimo čitav niz pravila i preporuka šta se dešava i na koji način se pravila za ispravku i odgovor za informaciju primenjuju u digitalnom okruženju, odnosno na online platformama, gde imamo neka pravila, kao što je osnovno pravilo da izmena objavljenog sadržaja mora biti naznačena na odgovarajući način, odnosno da uvek mora biti naznačen karakter, uzrok i vreme izmene. A zatim smo dali primere kako objaviti demanti, kako objaviti ispravku informacije, kako naznačiti izmene materijalnih činjenica itd. itd. Ovo su konkretno preporuke koje možete primeniti, ali smo opet bili jako svesni da svaki online medij ima različitu platformu, da ne postoji mogućnost da svi uniformno primenjuju ova pravila, nego da moraju da ih prilagode svojim tehničkim rešenjima. S druge strane, ono što smo se potrudili da damo modele za upravljanje korisnički stvorenim sadržajem, odnosno sadržajem trećih strana, i da negde normiramo pravila i za prethodnu moderaciju i za naknadnu moderaciju sadržaja trećih strana, bez obzira na zakonska rešenja, kao i da damo osnovna pravila vezana za prikriveno oglašavanje, odnosno za svaku vrstu propagandnog sadržaja za koje je neophodno na online platformama postaviti jasno označavanje da to nije sadržaj koji je da kažemo, klasičan medijski sadržaj koji izlazi iz redakcije, već je plaćen, već predstavlja neku vrstu oglašavanja. Tako da, ja bih možda sad ovde,
kako bi ostavili vremena za neku raspravu i pitanja, prepustio Milošu priliku da nastavi dalje. Dobar dan svima od mene. Ono što je dalje zanimljivo u ovom dokumentu, dakle smernicama za primjenu kodeksa u online okruženju, jesu pravila koje se odnose na odnos prema izvorima informisanja, zatim pravila zaštite privatnosti i pravila koje se odnose na potrebu zaštite autorstva bilo kog medijskog sadržaja. Ono što je bitno da ovo nisu zasebna pravila, one ne egzistiraju samostalno, nego je bitno da se primenjuju zajednički sa kodeksom. Tako da ono što već stoji u kodeksu koje se odnosi na primer na pitanje zaštite izvora informisanja, to je već nešto što je itekako postoji i to ne samo i u kodeksu, nego i u zakonu o javnom informisanju i medijima, ali ovde smo, kao što je Đorđe već rekao, pokušali da nađemo ono što je specifično baš za online medije i da se potrudimo da damo odgovarajuće smernice online medijama kako da postupaju u situacijama kad preuzimaju sadržaje sa interneta. Tako, jedno od bitnijih pravila u ovom poglavlju 6 koji se odnosi na odnos prema izvorima informisanja je zapravo pravilo kako postupati sa, da kažem, komunikaciji sa nekom osobom koja je na društvenoj mreži. I tu smo povezali sa pitanjem digitalne pismenosti i stavili novinara, da kažem, ili urednika u neku situaciju da on ipak da mora da napravi određenu procenu da li je osoba koja komunicira sa njim preko društvene mreže svesna značaja izjave koju daje i da li je zapravo na neki način upućena kako će dalje ta informacija da se plasira. Dakle, ovde se novinaru daje jedan, da kažemo i tako, dodatni teret da se stavlja u neku ulogu psihijatra, dakle, da proceni kakav je stav pribavljanju informacija od izvora. Dakle, kada komunicira novinar sa izvorima, ne sme da, dakle, zloupotrebljava taj nedostatak digitalne pismenosti. Tu negde novinar će morati da vodi računa o tome koji je uzrast, kakvi su statusi te osobe, na primjer, tako dalje. Niz nekih praktičnih stvari koje će jednostavno da mu pokažu da li je taj izvor dovoljno kredibilan ili ne. Naravno, uz to, tu su i ova klasična pravila koje se odnose na zaštitu izvora, dakle tu ništa specijalno se nije promenilo. Druga bitna stavka gde postoji dosta specifičnosti u online okruženju jeste pitanje zaštite privatnosti i pribavljanje privatnih informacija koje putem interneta postaju dostupni, da kažemo, javnosti. Uprkos tome što čini se da postoji niski nivo svesti korisnika o zaštiti privatnosti i činjenicu da oni objavljaju sve i svašta na društvenim mrežama od privatnih fotografija, zapisa, misli i tako dalje, ipak novinar ovde treba da ima neku veću svestu u odnosu na lice koje objavljuje te sadržaje. Dakle, uvek treba da ide ka tome da za svaki slučaj, da kažemo tako, mora da pribavi saglasnost kada objavljuje tuđu privatnu fotografiju, tuđi videozapis, tuđe druge privatne podatke, tako da tu smo negde stavili veću odgovornost novinara i urednika kod korišćenja takvih vrsti sadržaja, zato što je to negde na liniji samog zakona o javnom informisanju i medijima, ali i kodeksa čijoj interpretaciji služi ovaj dokument. Druga specifičnost je pitanje prava na zaborav. Dakle, ja mislim da je ovo prvi dokument, bilo etički, bilo zakonski, koji se bavi pravom na zaborav u smislu kako se ono primenjuje u online okruženju. Dakle, mi smo pružili kao neku smernicu, mogućnost uredniku, odnosno novinaru, da na zahtev lica čiji su privatnost objavljivanjem informacije ugrožena, da on ukloni takvu informaciju, naravno uz onu ogradu da ako ne postoji više javni interes za takvu informaciju, može da se odluči urednik i na takav korak. Ali ta informacija ne bi bila uklonjena iz mreže?
Tako je, tako je. Znači, to je samo ono što je do vas. Dakle, do urednika samo konkretnog medija, koliko vi možete da utičete na, na uklanjanje konkretnog privatnog podatka, imena, prezimena, adrese i slično, a ono što ostaje na, ne znam, pretragama, što ostaje, da, što je keširano, to jednostavno prevazilazi vaše tehničke mogućnosti, tako da takva osoba mora se... ako je to praktično skoro pa i neupotrebljivo. Kolega, ja se izvinjam, ako može samo Miloš da završi, pa ćemo onda otvoriti za pitanje. Da, suština je da je to jedna mogućnost. Ne mora da se koristi kao takva. Šta će biti postignuto? Vi ste uradili deo posla, sve ostalo je pitanje, ne znam, ne samo Google-a, nego i news agregatora i drugih lica koje se nalaze u tom lancu distribucije privatnih podataka. Ali recimo, to je specifičnost u odnosu na, na kodeks. I treća specifičnost, kada pričamo o pravu na privatnost, se odnosi na prikupljanje podataka korisnika. Dakle, tu smo hteli da naznačimo da je neophodno da mediji, da povežemo tu zaštitu privatnih podataka sa odgovornošću medija u smislu poštovanja etičkih pravila. I na kraju, poglavlje 9, dakle zaštita autorstva, tu smo najviše posvetili pažnje i to iz nekoliko razloga. Prvo što kodeks uopšteno poziva na, na zaštitu pravila koje se odnose na autorsko i srodna prava, ali i zbog toga što u praksi se najčešće, najviše ima kontroverzi kod pitanja zaštite autorskog prava, naročito kod toga šta je zaštićeno, u kom obimu je zaštićeno, šta treba da, da tražimo od autora, šta ne treba i tako dalje. Tako da smo mi tu gledali da na jedan način interpretiramo pravila i zakona na onaj, da kažemo, najsigurniji mogući način, tako da smo naznačili, ponovo podvukli značaj pribavljanja saglasnosti autora određenog medijskog sadržaja, bez obzira da li se radi o tekstu, video sadržaju, fotografiji, dakle potpuno je nebitno, bitno je da je svaki sadržaj autorski zaštićen i to je nešto što treba da se ureže na neki način u svest svim novinarima, posebno onim što bez ikakve saglasnosti u potpunosti i bez ikakvog naznačavanja autora u potpunosti prenose recimo tuđe tekstove, što je evidentan slučaj u online okruženju. Zatim, tu smo govorili na nivou nekih preporuka, dakle, da bismo olakšali da, da to traženje saglasnosti ne bude prepreka za slobodan protok informacija, mi smo napravili neku preporuku u smislu da smo novinarima, odnosno urednicima, odnosno medijima naznačili da bi oni trebalo da naprave neka svoja pravila korišćenja u kome će predvideti koji su koraci koje svako mora da, da ispuni da bi iskoristio nečiji medijski sadržaj. U tom smislu, ako drugi medij isprati sve te zahteve koje mu nameće autor tog sadržaja, smatraće se da je on pribavio saglasnost. I na kraju nekako smo shvatili da je neophodno i da na neki način objasnimo ova ograničenja od autorskog prava. Na jednoj strani to je iz dva razloga. Prvo što je zakon prilično opšti kada govori o ograničenju autorskog prava u svrhu parodije, ograničenju kada se odnosi na pravo citiranja, ograničenju koje se odnosi na izveštavanje o tekućim događajima, a na drugoj strani želili smo da jasno naznačimo da nekako i damo podsticaj da nekako izbacimo i tu temu u prvi plan. Dakle, evidentno je da pravila koje se odnose na suspenziju autorskog prava nisu prilagođena online okruženju. Na jednoj strani, a na drugoj strani da su previše uska i da zapravo onemogućavaju u neku ruku slobodan protok informacije. Hteli smo da na neki način pokrenemo pitanje koje će biti aktuelno u narednim mesecima, koje se odnosi na potrebu izmene zakonskog okvira. Tako da, to su otprilike iz ova tri poglavlja naročito bitne izmene. Ja bih isto ovde stao i možemo da nastavimo razgovor o svim konkretnim pitanjima koje vas interesuju. Pre toga još malo o autorskim pravima. Dobar dan svima. Ja ću se fokusirati više na autorsko pravo, odnosno na zakon o autorskim i srodnim pravima i na problematiku koja, verujem, muči većinu vas vezano za tumačenje samog zakona, odnosno za probleme
sa kojima se eventualno srećete ili kao korisnici sadržaja ili kao neko ko kreira svoj sadržaj, ima problem sa nekim ko to preuzima sa ili bez ovlašćenja. Svi smo svedoci promena koja se dešavaju gotovo na dnevnom nivou u tehnologiji i prvenstveno internet tehnologiji i mi smo prinuđeni to da pratimo. Ne samo mediji, tu je i marketing, tu su korisnici medijskih sadržaja i mi koji se bavimo na drugi način autorskim i medijskim pravom. Te promene koje se dešavaju prouzrokovale su da u poslednje vreme imamo sve veći broj povreda autorskih prava, odnosno da su te povrede postale učestalije i da se sve više priča o tome i da ljudi javno iznose probleme sa kojima se sreću. Za to je nekoliko razloga. Prvi i osnovni je protok informacija. Prosto neuporedivo je danas veći protok informacija nego što je to bilo pre 2, 3, 5 ili 10 godina. U svakoj sekundi na društvenim mrežama, platformama za razmenu informacija, ali i u samim medijima i na blogovima se razmeni nebrojeno mnogo informacija. Drugi razlog je internet sam po sebi sa svim svojim specifičnostima koje su karakteristične zbog toga što sam zakon koji mi primenjujemo i koji je pisan prosto nije ispratio sve te promene i ne možemo ni očekivati da predvidi sve okolnosti koje će se možda desiti u praksi i da podvedu prosto svako činjenično stanje pod pravnu normu, jer to na neki način ne bi bilo ni moguće. I treći razlog koji je uvek i postoja, a sad je došao do izražaja, a to je nedostatak svesti o potrebi da se autorska prava poštuju i nedostatak, slobodno ću reći, znanja o tome šta je to zaista autorsko pravo, šta ono podrazumeva, kako se deli, na koji način se vređa, odnosno povređuje i kako to izbeći. Javila se potreba zbog svega toga da se uradi jedan, mi smo ga nazvali vodič kroz autorsko pravo za online medije, koji će, nadam se, pomoći svima vama i svim zainteresovanima da razumeju bolje ovaj zakon. Ovaj vodič neće biti ni blizu udžbenika za autorsko pravo koji se izučava na pravnom fakultetu. Tu neće biti, to, odnosno nema uporedno pravne teorije, nema mnogo teoretisanja, neće biti sudske prakse i suoparnih zakonskih odredbi, već je pokušano da se na neki način prepriča sam zakon i kroz napomene, preporuke i primere iz prakse svima vama na neki način on približi. Ja ću ukratko proći kroz vodič i kroz to šta on nosi. Na početku imate ukratko par preporuka, faktički, na koje bi trebali da obratite pažnju, ali da bi njih razumeli, da bi razumeli zbog čega je to tako, prosto je potrebno da se fokusirati na sadržaj ostatka vodiča i da bi razumeli autorsko pravo na pravi način. Sve je bitno, sve ovde što piše je bitno i po meni potrebno je da znate šta su moralna, šta su imovinska autorska prava, ko može biti autor, ko može biti nosilac imovinskih autorskih prava, da bi razumeli i mogli da primenite sam zakon u praksi. Takođe, ovaj zakon, ovaj vodič vam možda neće biti od pomoći da možete biti, da se tako izrazim, sam svoj advokat, sam svoj pravnik i da rešavate sve svoje probleme sami. Treba će vam stručna i profesionalna pomoć, jer uvek će se naći situacija u praksi koju ne možete rešiti ni na osnovu čitanja zakona i tumačenja, niti na osnovu čitanja ovog vodiča, ali će vam pomoći da bolje razumete problem sa kojim ste se sreli i da kroz praksu i rešavanje problema sa kojima se svakodnevno srećete iste ne ponovite u budućnosti. Na prvom mestu je definicija šta je to autorsko delo.
ja neću čitati, neću se fokusirati detaljno na ovo, ali jako je bitno najprije razumeti šta je to autorsko delo da bi mogli znati šta jeste, odnosno šta nije i razlučiti u tom smislu šta možete, koji sadržaj možete koristiti i preuzimati, koji ne. Nakon toga precizno zakon definiše šta se smatra autorskim delom, šta se ne smatra autorskim delom. Recimo, u autorskim delom se ne smatraju zakonski i podzakonski akti, službeni materijali državnih organa, podnesci i drugi akti u upravnom i sudskom postupku, službeni prevodi propisa i službenih materijala. To znači da možete bez problema koristiti zakone, možete podzakonske akte, odluke državnih organa, možete ih prenositi u svojim medijima, možete ih analizirati bez bojazni da ste time povredili nečije autorsko pravo. To je jedna od situacija koja je obrađena u vodiču i sve ćete to moći bliže saznati kroz čitanje. Takođe, definisano je ko može biti autor. Jako je bitno da shvatimo svi da je autor fizičko lice isključivo. Ne može niko drugi biti autor osim fizičkog lica koje je sadržaj kreiralo, odnosno koje je kreiralo samo autorsko delo. Nosilac imovinskih autorskih prava može biti neko drugi. To je nešto drugo. Može biti medijska kuća, može biti neko drugo pravno lice, može biti svako na koje je autor preneo pravo da eksploatiše delo. Ali autor kao autor je samo isključivo fizičko lice koje je stvorilo delo i imalac je takozvanih moralnih autorskih prava koja su neprenosiva. Jako je bitno definisati podelu autorskih prava na moralna i imovinska, baš zbog toga. Jer moralna autorska prava ima samo autor. Ona su podeljena zakonom na takozvano pravo paterniteta, odnosno na pravo da se svačije autorstvo poštuje, pravo na naznačenje imena autora, zatim pravo na zaštitu integriteta samog dela, autor ima pravo da štiti svoje delo i da se protivi neovlašenim izmenama na delu, pravo na suprotstavljanje nedostojnom iskorišćavanju dela i pravo na objavljivanje samog dela. To su sva prava koja pripadaju samom autoru i kojima se ne može trgovati. Imovinska prava, odnosno prava na objavljivanje dela, prava na emitovanje, reemitovanje i na drugi način njegovu eksploataciju se mogu preneti. I prenose se ili nasleđivanjem ili pravnim poslom, odnosno autorskim ugovorom, dok svaka eventualna odredba ili zaključen ugovor kojima se prenose moralna autorska prava je pravno ništava i ne proizvodi pravno dejstvo. Odnosno, ne možete napraviti ugovor gde prenosite na nekog drugog autorstvo na određenom delu. To je prosto nemoguće i na taj način sud, odnosno, pardon, zakonodavac, štiti autora od njega samog i od eventualno nekih nepromišljenih poteza ili situacija sa kojima se može sresti, a u suštini to je i sama priroda autorskog prava koja tako funkcioniše već decenijama, da ne kažem vekovima. Dalje, vodič se fokusira na prenos autorskog prava, na autorski ugovor, na obaveznu pismenu formu, na situacije kada ta pismena forma nije obavezna, odnosno predviđa izuzetke od pismene forme, dalje na suspenziju autorskih prava. Ono što je svima vama najinteresantnije, kada se suspenduju autorska prava, odnosno koje sadržaje i pod kojim uslovima možete slobodno koristiti bez obaveze da platite autorsku naknadu i bez obaveze da konsultujete autora. To znači da prosto postoje situacije kad je autorsko delo dostupno za preuzimanje. Da li je to izveštavanje o tekućem događaju, da li je to izveštavanje u naučne i edukativne svrhe, da li je to neka treća situacija koju zakon propisuje, prosto morate znati da postoje uslovi kada se suspenduju autorska prava. Međutim, jako je bitno naglasiti, to mnogi ne znaju, suspenduju se samo imovinska autorska prava, moralna ne. Bez obzira što ste vi preuzeli vest, na primjer, o tekućem događaju, čija su prava, imovinska prava suspendovana, vas ne oslobađa obaveze da navedete ime autora.
Znači, moralna autorska prava, konkretno u ovom slučaju pravo na naznačenje imena, mora biti ispoštovana. To je jako bitno da se zna i to je jedan od problema sa kojima se sreću mediji i medijski radnici. Zakon štiti autorska dela i bez obzira na to, odnosno ne predviđa nikakvu dodatnu zaštitu kao obavezu da bi bilo koje delo bilo smatrano autorskim. Znači, ne propisuje registraciju. Često me ljudi pitaju kako da registrujem autorsko delo. Nema registracije. Onog trenutka kad je ono nastalo, kad je ispoljeno u određenoj formi, ispunjava zakonske uslove da bude smatrano autorskim u smislu originalnosti, ono se smatra autorskim delom. Sad, na autoru je da pojača, da se tako izrazim, zaštitu svog dela i da doprinese sam da se to delo što manje neovlašćeno eksploatiše, odnosno da sam učini kroz razne svoje aktivnosti to delo bezbednim od neovlašćenog preuzimanja. Zavisno od toga, recimo, što se fotografije tiče, od važnosti fotografije i ekskluzivnosti, to možete uraditi postavljanjem vodenog žiga preko fotografije, možete uraditi postavljanjem copyright oznake preko same fotografije, ispod fotografije ili prostim napominjanjem u pravilima korišćenja svog web sajta, odnosno medija, da je preuzimanje zabranjeno. Sve su to neki nivoi zaštite, a vi birate na koji način ćete štititi svoje autorsko delo. Ostvarivanje autorskih prava. U par pasusa je objašnjeno na koji način se ostvaruju, odnosno kako ih štitite, kolektivno ili individualno, preko suda, šta je to tužba, kako se postavlja tužbeni zahtev, šta sve možete zahtevati tužbenim zahtevom, odnosno kako on može glasiti, sve su to stvari koje se nalaze u vodiču i možete se o tome bliže informisati. Vas sve interesuje najviše tužba za naknadu štete. To je ono što interesuje autore, interesuje i same korisnike sadržaja koji su često izloženi tužbama. Za naknadu imovinske štete zbog povrede imovinskih autorskih prava, često se dešava u praksi da autori traže naknadu na ime tržišne vrednosti dela koje je objavljeno i to se procenjuje u različitim situacijama, zavisno od objave dela, zavisno od konteksta u kom je objavljeno, medija koji je objavio, i negde sud uzima parametre koji su već definisani da bi opredelio visinu same imovinske štete. Kod fotografije to su najčešće u 90% slučajeva tarifnici, odnosno tarifnik u puca. Kod tekstova i sporova vezanih za preuzimanje tekstova malo je teže opredeliti neki tarifnik i cenovnik, pa tu često se ukazuje potreba za izvođenjem dokaza, veštačenjem na okolnosti utvrđenja visine štete. Drugi osnov za naknadu štete je naknada neimovinske štete zbog povrede moralnih autorskih prava. Ta dva zahteva egzistiraju odvojeno i svako može zahtevati jedan ili drugi, odnosno oba kumulativno, zavisno od toga koja su mu prava i u kojoj meri povređena. To znači da često u praksi se dešava da autori koji nisu nosioci, odnosno imaoci imovinskih autorskih prava, već su to sami mediji ili organizacije kod kojih su zaposleni, traže potraživanje nematerijalne štete. Jer recimo, ukoliko jedan medij preuzme sadržaj od drugog medija i navede izvor prosto i pozove se na naziv web sajta, odnosno medija od kog je preuzeo, to nije dovoljno. Potrebno je ispoštovati i moralna autorska prava samog autora i navesti i njegovo ime, jer ćete u suprotnom biti u situaciji da se suočite sa tužbom eventualno zbog povredu moralnih autorskih prava. Vodič se nakratko osvrće i na krivično-pravnu zaštitu autorskih prava. Ko ne zna, za preuzimanje
tuđeg autorskog dela propisana je kazna do 3 godine zatvora, za kvalifikovana dela od 3 meseca do 5 godina, ali u praksi se vrlo retko dešava da neko bude krivično gonjen, jer prosto nije u interesu ni onome čije je pravo povređeno da neko bude osuđen ili neosuđen za nešto, svi imaju interesu da nadoknade štetu koja im je pričinjena, pa zbog toga na sreću i nemamo, ili na žalost kako iz čijeg ugla, nemamo mnogo situacija u praksi da neko bude osuđen zbog kršenja autorskih prava, osim u slučaju neke masovne piraterije i kada neko u vidu zanimanja zarađuje velike količine novca eksploatacijom tuđih autorskih dela. U vodiču je naglašeno namerno da je važno postići van sudsko poravnanje ukoliko ste u problemu sa autorskim pravom. Odnosno, ukoliko bilo koje stručno lice vam da savet da je nečiji zahtev za naknadu štete osnovan i da postoje velike šanse da ćete na sudu izgubiti spor, a evidentno je da će vas neko tužiti, pokušajte da se nagodite, pokušajte da postignete van sudsko poravnanje, jer sve je bolje od plaćanja visokih sudskih troškova jedne druge strane, advokata, eventualno veštačenja i slično. Poslednja celina u vodiču se tiče autorskog dela iz radnog odnosa. Ono što mnogi znaju ili ne znaju ili saznaju na teži način je to da autorska dela pripadaju poslodavcu, nastala u vezi sa delatnosti poslodavca, 5 godina od trenutka nastanka dela, posle toga pripadaju autoru. I da bi mediji zaštitili sebe u tom smislu da mogu za autorska dela koja su nastala za vreme radnog odnosa autora kod njih, potrebno je da istu stavku unesu ugovore u radu, odnosno da izmene zakon u tom smislu, odnosno odredbom u ugovoru promene pravilo iz zakona ili aneksiraju ugovore ako su oni trenutno već zaključeni, na taj način omoguće sebi da mogu ta dela koristiti i u buduće. U suprotnom, autor kada istekne tih 5 godina može tužiti mediju, odnosno tražiti zabranu korišćenja sadržaja koje je načinio za vreme radnog odnosa. Eto, to je ukratko, ja sam možda probio termin. Za sve što vas interesuje, kroz diskusiju ćemo pokušati da odgovorimo. Evo sad otvaramo diskusiju, dakle, izvolite pitanja, komentari i primedbe. Molim vas samo da se predstavite pre nego što postavite pitanje ili komentar. Izvolite. Poštovanje, Čeda Rajačić, Army Info Forum. Army Info Forum je javni medij koji je specijalizan za oblasti bezbednosti. I većina stvari koje ste pričali vezano za, odnosno gospoda koja su pričala, je na neki način ovde malo izmenjeno. Kad se bavite bezbednošću, kao što to radim ja i kad angažujem neki put fotografe i kad pratite visokorizični događaj, snimate huligane, snimate kriminalce, na primer, ja definitivno da pokušavam da zaštitim i sebe i svoje kolege neobjavljivanjem imena. Znači, ja se ne potpisujem sa svojim imenom i prezimenom u svim svojim tekstovima i to vrlo retko možete gdje da nađete, nego se potpisujem kao urednik Army Info Foruma. Naprimjer, fotografe uopšte ne potpisujem iz prostog razloga, huligani će doći, pronaći će ga i šta sam onda uradio. Znači, eto, na primjer, nekoliko stvari koje su u dobroj nameri urađene samo da bi se zaštitio moj sopstveni, za početak, identitet, mada da kažemo ne štitim ga previše, pošto sam u svakom slučaju javno se eksponiram, idem na konferencije, pratim visokorizične događaje, ali barem da zaštitim kolege ako je to do mene kao glavnog i odgovornog urednika. Pa me sad zanima šta onda tu imate, na primjer, da kažete vezano za, na primjer, to. Da li se tu nešto krši, odnosno da li je to korektno? I druga stvar, na primjer, pošto mi kao neko ko prati samo sektor bezbednosti, znači, na primjer, pratimo Ministarstvo odbrane i Ministarstvo unutrašnjih poslova, imamo problem sa time što oni potpisuju svoje materijale. Da li oni time krše zakone o javnom informisanju, na primjer, iz prostog razloga što potpisuju materijale i stavljaju svoje logoje na materijale?
i da li mi onda kao neko ko želi da objavi fotografiju bez njihovog loga, a to smo im više puta skretali i praktično pozivali se na mišljenje gospodine Šabića da je to nonsens, da se štite autorska prava na dela koja su nastala u okviru nekog ministarstva, zašto ti ljudi primaju platu, pa me sad interesuje to malo i da popričamo i oko toga, a prvo pitanje je da mi date ako može ako možete definiciju da li je na primer Facebook, odnosno socijalne mreže, da li su to mediji? Zašto? Ministarstvo odbrane je u poslednjih 2-3 godine kupovinom došlo do 200.000 korisnika Facebooka. To je apsolutno direktna mogućnost za spinovanje informacija, odnosno za kršenje zakona o javnom informisanju, gde jasno stoji u prvoj ili drugoj tačici da se informisanjem građana, odnosno javnosti, bave mediji, a ne organi državne, odnosno lokalne samouprave. To je praktično potpuno vlasništvo nad, na neki način, medijem, gde su oni trošenjem svojih sredstava, budžetskih sredstava, došli do toga da imaju 200.000 korisnika, plus zloupotrebljavaju monopolski položaj da objavljuju materijale koje ne ustupaju novinarima, odnosno medijskim kućama. Eto, čisto kao početak, pa da vidimo šta imate da kažete. Hvala. Evo ja mogu za početak malo da razigram sve ovo. Krenut ću od ovog pitanja vezano prvo za potpisivanje autora i nekako bi istakao da tu stvarno ne postoji razlika između online-a i drugih vrsta medija, da li ćete potpisati autora ili ne. To je, to je pitanje uređivačke politike i potpuno je isto, nema specifičnosti. Ali dakle, ono što je... Autor može da vas tuži. Ne, zaštita njegovog interesa. Da. E sada, kad pričamo o zaštiti novinara i zaštiti izvora, tu imamo potpuno sad jednu drugu stranu priče. Prilikom objavljivanja takvih vesti, naročito fotografija i drugih stvari, mora se jako voditi računa o bezbednosti u kontekstu metapodataka. I na to treba vratiti pažnju. Ako ćete objaviti nečiju fotografiju, onda morate tu fotografiju da očistite od metapodataka, da neko ko ne želi da dođe do kreatora fotografije, bio to vaš izvor ili vaš novinar, ne dođe do toga kroz metapodatak. I sad bilo koji drugi format sadržaja koji se objavljuje u originalu, na bilo koji način, mora da se uradi ta tehnika kao osnovna tehnika zaštite, bez obzira da li štitite izvor ili novinar. Jel? Tako da, eto, to bih rekao tako. S druge strane, društvene mreže, naravno, nisu mediji, to je potvrđeno kod nas u Zakonu o javnom informisanju, član 30, stav 2, ali, stav 1 zapravo, ali kao se zove, vaše pitanje nekako ide na to da samo mediji se bave javnim izveštavanjem, što, mislim, ipak nije, tako je, ali postoji nešto što se zove sloboda izražavanja i ministarstvo vojno ili koje god, kao i sva druga fizička lica i pravna lica, ima slobodu izražavanja, ima pravo da na ovaj ili onaj način učestvuje, da kažem, u javnoj sferi. Tako da ja ne vidim nikakav potencijalno kršenje zakona o javnom informisanju u tom kontekstu. Možemo pokušati da napravimo taj argument na etičkom nivou, ali pravno mislim da tu ne postoji Izvinjam se. Ako jasno stoji u zakonu da se informisanjem građana, u ovom slučaju javnosti, bave mediji, da li, i tamo se tačno navedeno da ne mogu da budu vlasnici, niti da budu u udelu vlasništvu nekog medija, i s time se zabranjuje da bi imao i kritički odnos. Ako imamo ministarstvo koje plasira svoje informacije, pa šta će onda mediji da rade? I gde tu imamo kritički osvrt na sve ono što rade ministarstva koja spinuju javnost? Da, ali evo, ne možete da zabranite državnom organu da izabere način komunikacije sa građanima. Ako on na Facebooku odlučio da se... Ali to, na taj način to je direktna kontrola medija. Drugo nešto pričamo o drugim stvarima, znači ne treba da mešamo različite stvari. No. Da li, dakle, sloboda izražavanja pravo svakog građanina, da li će to onda radi tako što će da, ne znam, stane na gajbicu u parku i da priča o smaku sveta ili da radi putem svog bloga i tako dalje, to je potpuno nebitno. To je, dakle, ustavna kategorija. To važi i za ustanove. Da, za bilo koga. Znači, svako ima pravo na slobodu izražavanja. To je fair game. Dakle, ima i država. Mediji su prepoznati kao...
Pa dobro, javni servis je medije, znači... Ali šta je Facebook? Malo smo, malo šta je definicija Facebook? Facebook nije, Facebook nije medije. Govorite o tome da samo mediji imaju pravo da, da informišu, što nije tačno. Nije tačno, da samo su mediji na neki način regulisani. A izvijem se, a šta piše u zakonu onda, kako nije tačno? Da piše isključivo mediji informišu. Apsolutno ja, znači nijedan organ državne lokalne samouprave ne sme da bude vlasnik. On informiše, pa nije vlasnik. Ne sme ni da kontroliše medije, pa to je praktično da... Ali ne kontroliše medije, znači tu treba da napravimo razliku. Pa nije Facebook, Facebook nije medije, znači to vam je rekao Đorđe. Dakle, Facebook nema, Facebook je platforma. Znači, on uređuje svoju stranicu na neki način, dakle ima uredničku oblikovanu informaciju, ali nije medije, jednostavno nije medije, razumete? Ne, on informiše na neki način, ali nije medije. Znači, to je, u tom smislu ne razlikuje se internet prezentacija ministarstva bilo kog državnog organa i njegova Facebook stranica. Znači, ne treba to da se meša. Znači, jednostavno, i ne možete zabraniti nekom da se informiše. Ovo što ste drugo napomenuli je druga priča. Znači, da li on zloupotrebljava javna sredstva da bi došao do, ne znam, klikova, to je druga stvar, ali to nema veze sa pitanjem slobode... Plasman sadržaja na toj istoj stranici koji nije dostupan novinarima. Plasman informacija koje nisu dostupne dakle, novinarima. Mislim da, i drugo samo pitanje ste imali oko naznačavanja autora. Vi možete da štitite bezbednost autora, ali iz aspekta autorskog prava, kolega je o tome jako pričao. Znači, ja vas, niko ne sprečava vašeg fotografa da vas posle izvesnog broja godina tuži zato što ga niste naznačili kao autor. Iako ste to radili u njegovom interesu. Nije to dogovor sa autorom, nego pitan da li se... Znam, ali moći će da vas tuži, bez obzira. To je, znači, ne postoji. Ono kad ste rekli, znači, mogu da ga ne označim, možete da ga ne označite, ali niste zaštićeni u autorskom pravnom smislu. Da, njegovu saglasnost, iako posle može dokaže na sudu da je to bilo sve u saglasnosti. A posljedanje materijala od strane ministarstava, čime se praktično... Pa rekao je kolega malopre da spisi državnih organa nisu autorska dela. Imamo fotografiju, video materijal. Na primjer, ministarstvo odbrane ima svoju medijsku kuću koja se zove Odbrana, što je direktno vlasništvo nad medijem, i takođe kuću koja se zove Zastava film, odnosno produkcijsku kuću koja pravi video materijale i koja se rađuje sa RT. Svi ti materijali se apsolutno koriste za njihovu samopromociju. I na Facebooku, potpuno se, praktično preko opet, Facebooka se zaobilaze opet, medije. Znači, samo to hoću da kažem. Znači, pitanje samopromocije, javnog oglašavanja, javnih nabavki za te usluge, zloupotrebe javnih sredstava je potpuno odvojeno pitanje od pitanja autorstva. Znači, Odbrana je neki specijalizovani šta god da je, on pravi neke svoje sadržaje i prodaje neki svoje imovinsko pravo na neki način autorsko, znači, ali to nije zakon, to nije podzakonski akt, to je bi isto bilo autorsko delo. I to je tu isto fotografiju slikalo neko fizičko lice i ono ima pravo moralno. Znači, to je sve ovo o čemu je pričao. Znači, ja se izvinjam, kolega, ajmo da sad malo smo izašli, odnosno mnogo smo izašli iz okvira teme, pa ako da pružimo priliku i drugima da postave pitanje, izvoli. Dobar dan svima, Ljiljana Stojanović, Regionalna informativna agencija Jug Press i Leskovački nedeljnik Nova naša reč. Mislim da se u stvari ovde radi o nečem drugom, da prosto običaj ministarstva kako policije, tako odbrane da samo neke događaje samo oni mogu da snimaju i mogu da selektivno daju taj materijal medijima. Mislim da je to nekakva drugačija dimenzija priče koja možda nije deo ovog vodiča koji bi trebao da reguliše pre svega odnose naše u online medijima. Ono što je za mene sporno i u našem kodeksu i u vodiču budućem koji bi trebao da se poštuje, jel, jeste da mi prosto nemamo, kako bih rekla, sve je to na dobrovoljnoj osnovi. Znači, mi nemamo nikakve obavezujuće odredbe ili sankcije ako se nešto tako ne uradi i onda ćemo, bojim se, imati mogućnost da mi koji prihvatamo te standarde, radimo po njima, oni koji ne prihvataju te standarde i dalje neće raditi po njima. Ja bih
bih rekao da niste baš u pravu. Znači, prihvatili ste nadležnost Saveta za štampu, tako, prihvatili ste samim tim kodeks, nisu svi, i ovaj dokument. Znači, i dalje sve na dobrovoljnoj bazi. Ako vi niste u saglasnosti sa kodeksom ili smernicom, vi ćete dobiti, ne znam, javnu opomenu ili u stvari odluku da je prekršen kodeks ili javnu opomenu ako niste član Saveta za štampu. U tom smislu, što se tiče same sadržine, odluke nisu iste su, identične su. Dakle, prekršen je kodeks, nisi postupao po etičkim pravilima. Ali ako hoćete da uvedete taj svest obaveznosti, onda više nismo na polju samoregulacije. Šta će nam onda samoregulatorno telo? A tu opet ulazimo u drugi problem, da se opet vraćate na mala vrata neki državni ili paradržavni organ ili regulatora, kao, na primjer, za elektronske medije. Tako da, ovde mora da bude na dobrovoljnoj osnovi iz tog razloga što je štampa slobodna. To je jedan od osnovnih principa i u prvom amandmanu za američki ustav, uz koji su kasnije svi ustavi donošeni. Dakle, štampa je slobodna, štampa se organizuje svoj skup etičkih pravila i svoje sisteme regulacije koji moraju da budu na dobrovoljnoj osnovi. Sada, da li će to svi poštovati ili neće, to je drugo pitanje i pitanje sazrevanja jednog društva kao... Ja zaista mislim da je moralna osuda kolega ozbiljna sankcija. nije baš to kao nema nikakvih sankcija, jel? Ja sam tu slažem, samo se bojim da se mnogi ne složu sa tim i da im to ništa ne znači. Polako, tek 5 godina postoji Savez za štampu, kad budemo slavili 100-godišnjicu ko švedski, mi ćemo valjda biti na tom nivou. A inače, pravni sistem se zasniva na prvobitnim sankcijama koji su bili izgoni zajednice. To je bila najefikasnija sankcija za nekoga ko prekrši pravilo. Da se ipak vratimo u realnost, nećemo sada radimo izgone, ali imajte u vidu da većina pitanja u naročito smernicama nije pravno regulisana, da kada dođe zapravo do bilo kakvog spora, a do sporova će dolaziti sve više i više, jer ljudi postaju ono što internet govori o njima, tako da informacije koje kreirate vi ostavljaju dubok trag u životima tih ljudi, što podstiče čitav niz novih postupaka i tako dalje. Pa kada ti postupci krenu, možda će ono što je zgodno kao pravilo kako se određena stvar reguliše, biti baš smernice, jer samo će smernice imati pojedinačno pravilo koje daje način na koji se izlazi iz određenog problema. Tako da ako se pridržavate etičkih kodeksa, imate jednu dodatnu liniju odbrane u onom prostoru koji je neregulisan i gde postoji pravna nesigurnost. Tako da to je jedan od načina kako možete da gledate na to. Eto. Ajmo malo sad do Niša, ukoliko nas čuju kolege. Ima li pitanja iz Niša? Jesi čujemo? Peđa, znači da. Prema monitor. A nemamo zvuk. Nemamo ton. Peđa, ti pričaj dok zvuk ne krene. Ne čujemo. Ajde, Peđa, zvuk. Da li je sada bolje? Eto ga, čujemo. Da li to znači da je bolje? Da li se čujemo? Ajde, Peđa. E, sada, Peđa, možemo da te čujemo. Samo moraš glasnije. Htio sam kažem samo da u principu ovde pratimo i dalje diskusiju. Za sada, koliko vidim, nema pitanja. Je li ima neko pitanje? Za sada nema pitanja, pratimo diskusiju. Ja sam hvatio neke beleške i imaću u principu na kraju nešto gde mi je potrebno malo pojašnjenje, ali za sada vidim da nema pitanja. Dobro, ukoliko sada nema pitanja, vi se javite ukoliko budete imali u toku dalje rasprave pitanja. Izvolite onda dalje. Mi smo dobili odgovor na pitanje, imali autorskih ograničenja za materijale, fotografije ili bilo šta, to ima... Dobar dan svima, ja sam Saša Trifunović, urednik web portala East Media RS. Teo sam nešto samo da nije pitanje, nego studija slučaja, eto, dva dana pošto sam dobio ove smernice kodeksa, došao sam u situaciju da primenim nešto odatle. Zapravo objavili smo neki tekst istraživački o nekim zloupotrebama koje su
u apotekarskoj ustanovi, nebitno, trajale godinama. I ja sam stavio da direktorica koja je bila jedan od aktera tih zloupotreba je bila na funkciji od 2008. do 2013. Stvari u tome što je ona tražila reakciju, znači tražila je demant, jer ona nije bila 2008. i 2009. A sticam okolnosti, to je, te dve godine je apotekarska poslovala najbolje, što je, mislim, suludo bilo da traži da ja to demantujem, ja kajem, okej, važi. I onda sam upotrebio baš delova i smernica. Znači, ja sam ispod tog pasusa crvenim fontom napisao da je direktorica ta i ta bila na funkciji od 2011. A sve zloupotrebe kreću od 2011. Tako da nisam joj učinio neku uslugu. Kad je ona ukapirala šta zapravo da to ne ide njoj u prilog, ona je tražila da, da ja drugačije uradim, znači da sklonim to, te smernice, da stoji kao napad, nego da ja drugačije preformulišem pasus. I onda sam ja, s obzirom dok je priča bila breaking news, ja to nisam dirao, stajala je ta kao izmena, ali sam kasnije, da bi pretraživač zapravo imao potpunu informaciju, drugačije preformulisao i posledno 10 dana sam ja prepravio taj pasus. Mislim, to može da nam se desi, pretpostavljam su ovde kolege, tako da je to se desilo. Prosto kažem, imao sam priliku posle 2 dana da upotrebim. To je ono što će definitivno, čini nam se, biti najkorisnije i da neke delove ovih smernica zapravo uvrstite u svoja pravila korišćenja sajta i uputite zapravo i vaše čitaoce i sve zainteresovane strane šta je moguće i na koji način. Jer kada im to, oni imaju svoja zakonska prava i zakonska prava su zakonska prava, ali zakonska prava kada treba se primene na online izdanja, su dosta, da kažemo, opet pravno neizvesna, tako da ako vi unapred, kroz svoja pravila korišćenja sajta, definišete kako se može ostvariti pravo na odgovor, kako se može ostvariti ispravka, kako se mogu ostvariti druga prava, onda ste zapravo već korisnicima suzili prostor onoga što oni mogu da zahtevaju. Ako nemate ta pravila unapred definisana i svojim pravilima korišćenja koje se oslanjaju na smernice, onda imate s druge strane nezadovoljne građane koji kažu pa nisi trebao ispod, trebao si iznad, želim da to bude boldovano, hoću da bude crveno, hoću ovako, hoću onako, i onda oni sa svojim advokatima ulaze u neku vrstu licitacije i pregovora sa vama kako se njihova prava ostvaruju u elektronskim izdanjima. Zato i to je nešto što je Miloš negde spomenuo već, a ono što smo mi predvideli da upravo iz tih razloga što više stvari treba definisati svojim internim pravilima ponašanja koje su uslovima korišćenja, koja su objavljena, koja su jasna i koja zapravo upoznaju korisnike i sva treća lica na koji način mogu ostvariti postojeća prava. Sad oko, posle se mikrofona. Ja da odgovorim na to. E sada, sa nivoa, sad ja profesorski ću na to da vam odgovorim, pošto ne postoji jedan jednostavan odgovor. Sa aspekta autorskih prava, postoje izuzeci od autorskog prava, ali se oni tiču isključivo i samo propisa, akata, koji se stvaraju u samom radu, ali pre svega se misli na pravne dokumente, znači ove akte. Što se tiče fotografija, jel, i bilo kakvog trećeg sadržaja, oni, na njima postoja autorska prava, najpre autora koji ih je kreirao, onda je možda preneo to autorsko pravo kroz radni odnos ili neki drugi odnos, uslugu i tako dalje, preneo na ministarstvo. Ministarstvo na tim stvarima ima puna autorska prava. I kao se zove, bez obzira što su te stvari kreirane javnim sredstvima, mi nemamo pravilo koje kaže ono što je finansirano strane javnog sektora, javnim sredstvima, treba da bude dostupno javnosti u potpunosti. Mislim, taj problem o kome vi pričate postoji u apsolutno svim oblastima. Mi imamo državne univerzitete koje plaćamo javnim novcem i institute gde sede istraživači i predavači, oni kreiraju naučne članke. Te naučne članke zapravo koje kreiraju, a plaćeni su od strane države da kreiraju nauku, onda daju nekim izdavačima koji to objavljuju u tim naučnim žurnalima i preuzimaju od njih
celokupnu imovinsku komponentu autorskih prava. I ovo je samo jedan primer. Tako da, privatan sektor još korumpira takav sistem autorskog prava i zapravo to je ono gde zapravo dolazimo od ključnog pitanja. Ključno pitanje je da obezbedimo mogućnost da stvari koje su kreirane javnim novcem budu javno dostupne i mogu dalje se koriste od strane svih aktera. Ono što je jedna inicijativa koja je trenutno jako, da kažemo, aktualna u čitavoj Evropi kao izvor biznis modela, to je čitava priča o otvorenim podacima, gde se zapravo daje mogućnost da svi podaci iz javnog sektora budu korišćeni dalje na različite načine, drugačije od onih načina koji su korišćeni u originalnom formatu od strane privatnog sektora radi razvoja preduzetništva, novih biznis modela i tako dalje. Što se tiče autorskih prava, tu postoje sad balansi koji moraju da se uspostave, naročito kada pričamo o autorskim pravima javnog sektora. Ovde ta tema nije doticana ni u teoriji, ni u sudskoj praksi, koliko ja znam. I jako je dobro da imate razumevanje i mislim da ovu priču treba da gurate, jer legitimno pravo jeste da možete da koristite, da možemo svi da koristimo ono što državni organi stvaraju u svom radu, zašto su plaćeni od nas, ali u postojećem zakonu o autorskim pravima za to nemamo utemeljenje. Nije ni, mislim da treba da završimo ovu priču, nije ni pitanje autorskog prava, znači ovo je pitanje slobode informisanja. Na jednoj strani, znači ostvarivanje prava na pristup informacijama, a na drugoj strani zabrane diskriminacije novinara, urednika, uređivača u dostupnosti ka tim sadržajima. Tako da mislim da autorsko pravo koje je prevashodno privatno pravo, privatnog karaktera, treba izmestiti iz ove priče i prebaciti na pitanje odgovornosti državnih organa za to šta rade sa javnim novcem i kako ga ovaj koriste. Vidim da i RTS i velike medije skidaju njihove logoje kada koriste snimke. Bez njihove saglasnosti ne. Suštinski, u zakonu piše da ne smiju da uslovljavaju autorskim pravima. Samo sekund. To je zadiranje u integritet dela, tako da formalno, pravno postoji osnov za tužbu protiv vas zbog zadiranja u integritet dela. S druge strane, ja ne vidim koja je to posebna šteta nastala takvim postupkom i nije ekonomski opravdano voditi postupak protiv vas u tom slučaju, niti je, da kažemo, zgodno voditi takav postupak, tako da bi ja kao pravnik savjetovao da slobodno skidate s tim, da budete svesni da postoji određeni rizik, da mogu da krenu da vas tuže zbog toga, s tim što im je jako teško da dokažu štetu, osim nematerijalne štete. Ne mogu, ja, ne mogu biti nematerijalnu štetu. Ne mogu biti na to da možete da preuzmete materijal sa tog i tog mesta. Ima još jedno pitanje vezano za to. Izvinjam se, samo evo imamo pitanje sada iz Niša, da, u vezi sa ovim, izvoli Peđa. Pa ne može sada Peđa. Izvoli Peđa, čujemo, nadam se da te čujemo. Ne čujemo te ponovo. Da li se čujemo? Gledajući smernice za primjenu kodeksa u online okruženju, vidim da je definisan način... Peđa, ne čujemo, izvini. Moraš da... Glasnije. Mogu ja da budem glasniji, ali... To. Pa super. Gledajući smernice za primjenu kodeksa u online okruženju, vidim da su, što je odlično, definisani načini kako se objavljuje ispravka. Dakle, gde se objavljuje i u kom obliku. Ali ne vidim, možda mi je promaklo, koji su rokovi, na primjer, da li postoji preporuka po pitanju rokova u kojima bi trebalo objaviti ispravku, jer zakon o javnom informisanju definiše kada je u pitanju štampa i kada je u pitanju radio i televizija, znači postoji rok u novinama da mora odmah u narednom broju, televizija definiše da mora u narednoj emisiji, ali što se online tiče, kako je to... Kako je, da li postoje tu neke preporuke po pitanju rokova? I takođe tu sad sledi još jedno pitanje, zakon definiše komentar na ispravku, odnosno komentar na odgovor koji smo objavili. Znači, ako mi kao mediji objavimo neku informaciju koju neko demantuje nakon toga, zakon zabranjuje da mi kao redakcija komentarišemo u istom tekstu.
tu ispravku ili taj odgovor. Međutim, u kom roku bi onda mi smeli, na primjer, da odgovorimo na taj odgovor ili tu ispravku? Odgovor na odgovor. Ukratko, u odeljku 4, odgovornost novinara pod prvom tačkom, zajednička pravila za ispravku i odgovor na informaciju, možete pronaći odgovor na vaše prvo pitanje. U nekoj trećoj rečenici i kažemo ispravka i odgovor na informaciju se objavljuje bez odlaganja, što konkretno podrazumeva da između vremena prijema, ispravka ili odgovora na informaciju i njihovo objavljivanja treba da protekne onoliko vremena koliko uredniku neophodno da ih pregleda i proveri da li ispunjavaju zakonske uslove. Na taj način se, Peđa, ne čujemo te sada. Da li se čujemo? E, sad čujemo. Da li, jasno mi je to za što sam video, ali ne postoji rok neki koji je propisan, s obzirom da je nama često neophodno da se konsultujemo sa advokatom, na primer. I zbog toga pitam da li postoji neki rok. U novinama kaže mora u prvom narednom broju. Nije pravno pitanje, Peđa. Znači, jednostavno, ovo su etička pravila, to prvo. A druga stvar, ajde ti, mislim, ne možeš da nađeš neki vremenski rok za internet koji će biti podjednako primenjiv na sve online medije u Srbiji. Znači, zato su dati ovi kriterijumi opšti. Nismo ni mi mogli kao radna grupa sebi da damo taj luksus da određujemo nekome određeni rok. I sada, mislim, možda je pitanje za zakonodavca, a mislim da nije dobra stvar da se ovaj rok reguliše. Nekome će, neki online medij ima jednog čoveka koji sve radi. Znači, njemu će trebati više vremena da pregleda informaciju, da vidi da li su ispunjeni zakonski uslovi, da onda objavi odgovor. Tebi će da treba manje, jer si uverziran. Tako da, mislim da ne treba ići na to da mora tačno se definiše koji je rok i da je dovoljno da stoji ovako kako smo i mi naznačili. Dakle, blagovremeno, bez odlaganja, to je standard koji će praksa da iskristališe, a kada komisija Saveta za štampu bude odlučivala, ona će svakako imati u vidu okolnosti svakog slučaja pojedinačno. Mislim, to je moje mišljenje. I oko ovog drugog pitanja, jel, ono što bi proizašlo tumačenjem smernica sada je da samo na toj posebnoj stranici gde vršiš objavljivanje odgovora, ne smeš dalje da nastaviš da komentarišeš. Da. E sad, kako se zove, da li ćeš komentarisati na drugom mestu, negde na svom sajtu, da li ćeš možda komentarisati na Twitter nalogu i na, kako se zove, Facebook stranici, to je drugo pitanje. Ne bih ulazio u to. Mislim da nismo to pitanje ni razmatrali, jer nije bila naša tema da li bi to komentarisanje na drugom mestu u odvojenom potencijalno bilo protivno zakonu. Vesna Ukajlović, Energetski portal. Ja sam htela da pitam u vezi sa saopštenjima za medije, pošto mnoge institucije međunarodne i domaće imaju tu sekciju. E sad, recimo, kada preuzimamo ili kada se pozivamo na saopštenja energetske zajednice ili OPEK-a ili tako dalje, mi tu recimo prevedemo. Pa da li je tu status autorskog teksta kad se prevede ili izvodi samo kad se prevedu? I isto je pitanje oko tog te logo oznake, odnosno ilustracije. Recimo, sad je u Beču bila održana ta velika sastanak sednica OPEK zajednice. To je recimo sektor koji mi pratimo i u suštini ima dosta informacija do kojih dolazimo isključivo preko zvaničnih informacija, da tako kažem, eto to. Da li saopštenja mi imamo? Sad je samo pitanje kako vi istretirate to saopštenje. Da li ga prenesete u originalu bez ikakvih izmena ili ne? U suštini, meni ovako, kako ste mi objasnili, liči da ima osnova da se primeni ovaj izuzetak autorskog prava vezan za izveštavanje o tekućim događajima u obimu kojim to neophodno da se ostvari svrha izveštavanja. Ali ako vi, recimo, imate analitički tekst koji polazi od saopštenja i govori o tome koje su posledice te odluke ili tog saopštenja zajednice i tako dalje, to već ima autorski pečat i osnovu da se štiti kao autorsko delo.
Tako da... I uvek navedemo, recimo, ako je to neka informacija tipa, ne znam, u Kolubari je toliko i toliko tona uglja. Da, ali to je recimo... A sve ostalo što mi istražimo, mi naravno potpišemo... Tako je, onda je ceo tekst, celina teksta je autorsko delo koje možete da štitite. A recite mi, recimo, energetska zajednica. Da. I oni sad su imali ovu kritiku oko Srbijagasa i tako dalje. Mi Dobro. Smo pratili šta oni objavljuju i u nekim izvodima, pošto je to dosta obimno i ovde, koliko ja primećam, jedan medij ne ide toliko detaljno, ali smo u suštini prevodili i pozivali se da je izvor njihov portal, jer oni imaju prosto... Dobro, ali prevodili ste u smislu da ste birali delove teksta koje ste onda inkorporirali u neku priču. Znači, da. To je zapravo vaše autorsko delo. Vi ste napravili tekst od informacija koje su vam bile javno dostupne, tako da... Da se vratimo ipak u realnost. Znači, saopštenje kao PR saopštenje je oslobođeno od autorstva u tom smislu da se može dalje prenositi bez dalje saglasnosti. Jer kad ste izdali saopštenje, ono sadrži saglasnost za dalje prenošenje. To je njegova funkcija. I navodimo da je institucija autor teksta. Tako je. Ono što može biti problem može biti povreda tog saopštenja ako izmenite nešto u njemu i ne naznačite da ste izmenili. Jer to je ono, to je interes koji onaj koji je izdao saopštenje želi da zaštiti. Da ga ne iskrivite, da kažete da je rekao jedno, a zapravo je rekao drugo i tada on može iskoristiti svoje autorsko pravo protiv vas. Ali da ga prenosite dalje, pa to jeste funkcija saopštenja. I u principu, znači, svi izveštaji, tekstovi zasnovani na naučnim istraživanjima, white paper i tako dalje, se objavljuju da bi dalje bili korišćeni i prenošeni. Jel? I u principu, znači, kod njih treba voditi računa samo da ih ne citirate na pogrešan način, onda ulazite zapravo u problem neistinitosti i dolazimo zapravo do klevete kao problema, a ne do autorskih prava. I evo upravo što je Đorđe rekao, znači mi smo u ovim smernicama u okviru odeljka 1 predvideli tu neku, da kažemo, uslovno rečeno zabranu koja se odnosi na fabrikovanje digitalnih tragova. Dakle, da nije dozvoljeno na objavljivanje izmišljene komunikacije kao ni izmena bilo kojih koje menjaju izvorno značenje određene informacije, određenog sadržaja. Tako da, zaista je pitanje istinitosti izveštavanja pre nego autorsko pravno zaštite. Samo još jedna stvar, izvinjavam se. Kad preuzimate tako saopštenje, bitno je da ispoštujete takozvana pravila citiranja, odnosno da uzmete samo segmente iz dela, nije definisano zakonom koliko je to, da li 5, 10 ili 15%, prosto jednu celinu, da je označite znacima navoda, jasno uputite na izvor i to je prosto, to znate, da. To je jako bitno da je. Da. I to je isto ograničenje. Vrlo je bitno da u tom slučaju mora da se vode računa i o etičkim pravilima. Ti ako prenešete saopštenje koje nekog, mora da proverite istinitost. Ne znači, mislim, druga institucija državna, ali saopštenje kao saopštenje nas ne oslobađa etičke odgovornosti ukoliko se tu radi neki budalaštveno koje možda prenošenje. Apsolutno, znači prenošenje sadržaja kao i iznošenje sadržaja ima osnov za odgovornost po svim regularnim osnovima. To što prenosite vas ne oslobađa ničega pojedinačno. I može pitanje baš vezano za to. Naprimer, protest policije, ministarstvo unutrašnjih poslova, usvijem se, nije protest, nego štrajk. Svi se sećamo tog štrajka. Ministarstvo unutrašnjih poslova iznosi informacije za koje ja i tekako sumnjam. Ali njihove informacije su na u Wordovom dokumentu sa znakom ministarstva unutrašnjih poslova. Dole je potpisano odeljenje za medije ili tako nešto bez ikakvog potpisa pečata. Ja sam im čak u nekom trenutku tražio da mi to što su poslali, da mi overi neko lice da se zna ko odgovara za verodostojno sadržaja, nisam dobio, niti jedno njihovo saopštenje ikada do sada ima ikakav potpis, odnosno ikakvu mogućnost da se ospori verodostojnost ili da se kaže da je to lažno, odnosno da se neko tuži, odnosno da se dokazuje da je to lažiran sadržaj. Pa sad me zanima praktično šta u tom slučaju raditi kada imamo sadržaj, oni žele da ga plasiraju, ali je sadržaj izlažiran. Kad kažem izlažiran, to mogu i da
potvrdim, na primer, ja sam od sindikata koji je vodio protest, odnosno strajk, tražio da mi oni dostave svoje podatke, znači o broju ovih štrajkača, sa tačnom vremenom, datumom, pečatom i potpisom ovlašćenog lica. I to sam i dobio, i to je verodostojan dokument sa njihove strane. Od ministarstva nikada nisam dobio... I po pravila novinarske pažnje se primenjuju u ovom slučaju kao i svim ostalim slučajima kada dolazite do novih informacija. Kao novinar nemate ovlašćenje, niti mi kao građani imamo baš direktno ovlašćenje da kad želimo da se informišemo, tražimo da nam se lupi pečat na sve. U upravnom postupku imamo pravo da zahtevamo pečat i formu upravnog akta. A ko odgovara za verodostojnost? Samo sekund. A, da li vi ste mediji, vi imate obavezu da utvrdite da li je izvor koji vam dostavlja informaciju verodostojan, da li je taj e-mail pod kontrolom ministarstva ili nije pod kontrolom ministarstva, da li se taj Word dokument nalazi na sajtu ministarstva ili se nalazi na lažnom sajtu ministarstva. To su sve stvari koje su na vama. Ali ako komunicirate s nekim redovno i ako on vama dostavlja nešto u bilo kom formatu, da li će vam to otpevati, poslati u PDF fajlu, Wordu ili videu, to je informacija koja je do vas došla, vi imate vašu standardnu dužnost novinarske pažnje da utvrdite da li je to rekao ovlašćeni predstavnik tog organa. Ne, sve u redu, to jeste rekao ovlašćeni predstavnik, ali on je lagao, on je lažirao, on je krivotvorio. Cela poenta je priča da vi uvek imate taj standard dužne novinarske pažnje. To nije etička kategorija samo, to je i zakonska kategorija. Mora da se proveri potpunost i istinitost neke informacije pre objavljivanja. Ako je vama sumnjivo saopštenje, najbolje ga ne objavljivati. Ili tražiti druge načine verifikacije tog saopštenja. Pa, onda nećete objavljivati. Ako se traži i objašnjenje, ja sam tražila... No da, evo, samo da se vratim na još dodatna dva pitanja. Ministarstvo odbrane angažuje... Samo da završim. Ministarstvo odbrane angažuje novinara van svojih... van svojih fotografa koje ima zaposlene. Na fotografijama tog novinara, fotografa, stoji u metapodacima da se fotografije koje su objavljene na sajtu ministarstva ustupaju i za korišćenje samo Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije, a one su objavljene na ministarstvu i dato je svima da ih preuzimaju i stoji devizni, odnosno dinarski račun u jednoj banci. Kakve su tu zloupotrebe? I dodatno pitanje, šta kada nisu mediji oni koji zloupotrebljavaju, odnosno objavljuju informacije? Naprimer, Burek ili, kako se zove ona, tipa kad objave samo fotografiju, znači ga zove pa naprave komentar. Naprimer, meni je ukradena fotografija, bus kontrola, ako se seća od onih specijalaca koji upadaju u autobus i tu piše bus kontrola. Ta fotografija je prikazana desetinama miliona puta i sada šta uraditi za nadoknadu, odnosno šta uraditi prema onima koji tako nešto zloupotrebljavaju vrlo često. Zahvaljujem. To nema veze da li je neko medij ili nije. Prosto svako ko koristi vaše delo neovlašćeno, idemo unazad. Ne znam. Ovo je najsvežije. Mora snositi, odnosno treba da snosi posledice. To je sad drugo pitanje. Da li vi treba da jurite neko fizičko lice, vlasnika bloga ili šta ja znam to? Ok, to je sad drugo pitanje, na koji način ćete vi ostvariti svoje pravo. Ali nema veze da li je neko medij ili ne. To nema veze sa medijskim pravom, nema veze da li je on registrovan u registru medija ili ne. Ne postoji pravo saveta. To je da, savet ne. Ali zakon je takav kakav i svako ko krši tuđe autorsko delo snosi posledice. A sad ostalo? Šta su bila prva? To opet nije pravno pitanje. Nije. Što se tiče ovog zakona, autor ima pravo da zahtjeva poštovanje svojih moralnih autorskih prava. I na osnovu zakona, kakav je, takav je, prosto to je zakon i mi ga moramo poštovati. Kao što je kolega rekao, odgovor na to pitanje trebamo tražiti na drugim poljima i na neki... Fotografa koji
koji je objavio svoje podatke... Nema veze, on je autor. Ne može ministarstvo da bude autor, ne može niko pravno lice, društvena neka organizacija, državna. Sa ministarstva su dostupne građanima. Ispade da svako ko je preuzeo tu fotografiju... Tako je. Po osnovu ovog zakona, da. Tako je. A to, zar to nije zloupotreba onda ministarstva? Ministarstvo promoviše nekoga i praktično omogućava mu nekakvu zaradu i šta već. Mislim... Autor je... Drugo pitanje, potpuno van autorskog prava. Znači, jednostavno, ali dotako bi se ovog pitanja Vukajlije i ne znam linija čega. Znači, oni u toj situaciji moraju da poštuju vaša moralna prava. Dakle, da naznače autora fotografije, fizičko lice. Opet naznačavam fizičko lice, ali kada se tiče imovinskih prava, ovde ima mesta i primjeni suspenzije koje se odnosi na karikaturu, parodiju i tako dalje. To je izuzetak u autorskom pravu koji se odnosi na ostvarivanje prava na slobodu izražavanja. I tu ipak mora da postoji to i malo veće se... Dakle, imamo molbu iz Niša. Morate da koristite mikrofone zato što vas oni tamo ne čuju ukoliko ne govorite u mikrofon. Ovo kad dobacujete, to tamo ne može da se prati. Tako da, molim vas, uzmite mikrofon kad govorite. Ako nema više pitanja, ja bih... Ako nema više pitanja, ja bih samo... Evo još... Ali reći, ne znam... Da. Kažete svoje, kažete, pa... Kažete, ćemo da. Ako nema više pitanja... ja bih samo rekao jednom... Izneo nešto o čemu smo ovde svi pričali do sada. Znači, tretman autorskih prava u digitalnom okruženju je izuzetnog značaja za medije. Došli smo do jednog novog... ekonomskog sistema u okviru koga je li informaciono društvo i ekonomija znanja su nekako zanemarili kreatore sadržaja na određeni način. Te su se biznis modeli transformisali tako da neki posrednici znanjem s jedne strane imaju način biznis modeli, zarađuju najviše, a sa druge strane ne odgovaraju ni za kakva kršenja, niti ništa slično. Te, samo želim da vam kažem da je jako značajno da u narednom periodu posebna pažnja medija se obrati na temu reforme autorskih prava u korist javnog informisanja, ali i u korist zaštite medijskih biznis modela, te da oko toga treba dalje da nastavimo ove diskusije i vodimo raspravu kako bi došli zapravo do onoga što može obezbediti održivost medijskih organizacija u svetu Facebooka, Googla i svih ostalih, koji niti su ovde, niti možemo da ih tužimo, niti imaju bilo kakvo odgovorno zapravo, ni pravno, ni faktički, a zapravo sebi na našem sadržaju grade karijeru, jel? I biznes. Ja sam se opet ukopao mikrofon, izvinjam se. Interesuje, da li imate informaciju, da li Kesić, kada u svoje emisije, recimo, koristi neke delove iz sa TV Happy ili sa TV Pink, ako je žanr taj koji on gaji u svoje emisiji, parodije ili šta god, da li u obavezi zatraži autorsko pravo od kuće kojoj... Znači, zavisi pre svega od toga, od okolnosti svakog konkretnog slučaja. Znači, ono što je konkretno kod Kesića, on tu celu svoju emisiju je formirao tako da bude satirična. I u tom smislu on koristi tuđe autorsko delo za pitanja satire. I tu moraju da se poštuju moralna prava, ali kod pitanja emisije to je teže malo doći do autora, ili tako, kolega, u suštini tu je u pitanju pre srodno pravo proizvođača emisije, ali u suštini, ako gledamo ovako, da je ceo koncept emisije zasnovan na satiri i da se sve koristi u svrhu satire, karikature i da vi ni u jednom trenutku niste u zabludi oko toga da je to snimak Happy-a ili RTS-a ili neke XY televizije, onda bi to bio dozvoljeni način korišćenja, odnosno potpadao bi pod ovaj izuzetak vezan za satiru ili parodiju. A ja bih samo dodao, i tu malo imamo jednu paradoksalnu situaciju u našem sistemu. Satira jeste značajna i omogućava dosta toga, ali predstavlja zapravo jedini potpuno dozvoljeni način prerade autorskog dela bez saglasnosti autora u našem pravnom sistemu.
gde recimo kritika koja je sa aspekta, da kažemo, onoga što proizvodi kao društvenu vrednost daleko značajnije, da uzmete nečije autorsko delo, da ga prikažete i da ga onda kritikujete na jedan stručan i naučan način i tako dalje, nije dozvoljena kao prerada bez saglasnosti autora. I to su zapravo, ima još čitav niz drugih stvari, kao kritika i komentar, gde mi moramo se izborimo za naše pravo da možemo da koristimo autorska dela bez saglasnosti autora, a da ne snosimo pravni rizik da ćemo za to snositi odgovornost u skladu sa autorskim pravom. Mi smo kao narod više sloni satiri nego kritici, možda to ima veze s tim. Uprkos tome što Đorđe pretpostavio da nema više pitanja, ja ću ipak da pitam još jednom, ima li još pitanja za kraj. Iako nisu autorska, možda druge delovi. Da, isto pitanje važi i za kolege u Nišu, ukoliko imaju još neko pitanje, ovo je poslednji moment da se uključe. Pitanje je vezano za autorska prava YouTube i Facebooku. Ne, stvarno bi bilo u redu da možda malo i neke druge delove smernica zakačimo, jer ovde ima dosta bitnih stvari, isto kao autorsko pravo. Pitanje zaštite privatnosti, pitanje zaštite izvora informacija, ne znam, kako se istinitost izveštavanja, pa ako imate tu neko pitanje da diskutujemo o tome, to bi možda bilo... Ovo sve što ste rekli, uključeno jeste. Ja sam Veljko Popović, sad sam u Glasu Amerike, ali dosta dugo sam ovde uređivao sajtove. Ono što je sada, znači, vi se očigledno u Savetu za štampu trudite da date okvire, smernice kako se radi profesionalno. Ono što je činjenično stanje na terenu je da postoji gomila medija koja boli uvo za tako nešto. Putem društvenih mreža se to jako dobro propagira. Imate medije koje direktno lažu, koji izmišljaju sagovornike, koji skinu fotku sa interneta, kažu da je to fotografija nekog, ne znam, zvanič, da je to imovina nekog zvaničika i tako dalje. To jako dobro prođe. Da li su registrovani u inostranstvu, da li su registrovani ovde, činjenice da oni jako dobro opstaju, da se te informacije idu rame uz rame sa informacijama iz medija koji se trude makar da se drže nekakvog kodeksa i pravila struke. Šta je ono što je zapravo zakazalo da ta činjenica je i dalje takva? To je jedno pitanje. Druga stvar je šta se događa u situacijama kada je država ta koja krši nešto što bi se zvalo pravilima struke, etike i tako dalje. Naprimjer, objavljuju se fotografije, snimci, hapšenja ljudi koji su samo optuženi. Nikakva zaštita ne postoji. Sad vi se onda nađete u situaciji, osumnjičeni, pardon, tako je. Nađete se u situaciji, ja sam recimo dugo radio kao urednik infosajta B92, i sad vi poštujete pravila, nećete staviti ni ime osumnjičenog, nećete staviti fotografiju, a svi drugi to urade. I onda vi dođete u situaciju da ste smešni, manje će biti prenošen vaš tekst. Vi se držite pravila, oni koji to ne rade nemaju apsolutno nikakvu sankciju zbog toga, i to je nešto što se ponavlja iz slučaja u slučaj. Prosto traje veoma dugo. Dakle, šta je to? Da li je to pravosuđe? Da li je to zakonodavni okvir koji je zakazao, koji omogućava da vi, ako kršite redovno, bez ikakvih problema možete da nastavite da radite, finansijski niste ugroženi i tako dalje? Jer prosto u poslednjih nekoliko godina je bukvalno čitava, kao pečurke su nikli mediji koji najdrastičnije krše svaka pravila ponašanja. Hvala na pitanju. Rekao bih da je ovo odlično pitanje, da nekako zatvorimo diskusiju, ali moram priznati da ovo pitanje nije isključivo i samo vezano za Srbiju. Ovo pitanje je pitanje koje je aktualno u 2016. godini u Britaniji i u Sjedinjenim Američkim Državama. Kao što znate ili ste možda pratili, sajtovi koji su uticali na izbore u Americi su nikli u velikom broju u nekim malim makedonskim selima, jel? Pa su kroz različite kanale komunikacije i društvene mreže dolazili do svoje publike, potpuno izvan sistema odgovornosti Amerike i tako dalje. Tako da, zapravo, svi na zemlji se trenutno suočavamo sa tim šta je zakazalo. Zakazalo je to što
mnogo stvari mi ne možemo da razumemo koje se dešavaju, nemamo ni dovoljno kvalitetne istraživanja, niti onda možemo da to pratimo sa razvojem javnih politika, pa sa razvojem regulatornih propisa, pa razvojem obrazovanja svih koji treba da to nadziru i rade. I na kraju razvoj publike, digitalne i medijske pismenosti u novonastalim okolnostima. Znači, frontovi koji su trenutno otvoreni da bi rešili taj problem su jako široki, brojni i zahtevaju velike resurse. Tako da, hoću kažem, dobro je pitanje, ali trenutno postoje neki mehanizmi i neke dobre stvari, recimo u Srbiji, kroz čitav novi sistem, ja, recimo projektnog finansiranja. Jer oni koji krše konstantno kodeks, ipak kad se prijave na projektno finansiranje, bit će zatraženo za njih od Saveta za štampu da li su kršili kodeks i te stvari će biti uzimane prilikom dodele projekata. Nekad su uzimane, nekad ne. Ali postoji na normativnom nivou to rešenje. Postoji rešenje da prava, da zaštita i beneficije medija ne pripadaju onima koji nisu u registru medija. A oni koji nisu u registru medija, jel, ne mogu onda čitav niz stvari da ostvare. Ako ti koji to rade jesu u registru medija, onda njihova odgovornost pravna može biti lokalizovana vrlo jednostavno u Republici Srbiji i može biti utvrđena. Ali oni obično nisu u registru medija. Tako da, zapravo imamo te dve realnosti, imamo one koji igraju se medija, a nisu mediji, niti žele da snose odgovornost, niti da imaju ta prava, i imamo one koji igraju po pravilima igre. Ono što ja mislim da je značajno sa aspekta javne politike, da podstičemo da mediji mogu da funkcionišu, da imaju zbog toga čitav niz beneficija kako od strane države, tako i na samom tržištu, sa što rade u skladu sa tim pravilima. Koje su to konkretne mere, možemo pričati nekom drugom prilikom, sad sam samo ovako. Ono što je bitno, čisto da ne zaokruži Đorđe na ovom delu, ono što je bitno da mi imamo mnogo problema generalno u medijskom sektoru i toga smo valjda svi jasni koji se na ovaj ili onaj način bavimo medijima, ali neki problemi prevazilaze medijski sektor, to je pitanje nepostojanja tržišta kao jedan od bitnih preduslova velikog uticaja države kroz javni novac na različite načine. Tu su zatim generalno nerazvijena svest o demokratskim procesima, demokratskoj kulturi, nepostojanje vladavina prava i tako da se ti svi društveni problemi i ti problemi koji prevazilaze medijski sektor samo prelivaju na medijski sektor. Ali ja svejedno ne mislim da je odgovor da mi sada kažemo sve ne valja, sve je tako kako jeste, mnogi krše, nemaju nikakve sankcije zbog toga, jer mehanizmi, kao što je i Đorđe rekao, postoje kroz ovaj ili onaj način. Znači, nije savršen ni sistem projektnog sufinansiranja, on nekako se ipak primenjuje. Nije savršen sistem samoregulacije, ali samoregulacija radi i izreče neke javne opomene, neke odluke da je prekršen kodeks. Pa će u jednom trenutku valjda doći ta svest da je bitno da ti imaš čistu svoju situaciju sa ovim poštovanjem kodeksa da bi mogao uopšte da se baviš medijskim biznisom. U jednom trenutku će možda i publika da sazri u smislu digitalne pismenosti, medijske pismenosti i tako dalje, pa će ona jednostavno da napusti mediji koji ne poštuje etička pravila. Ali to je jednostavno proces koji traje i trajeće, ja mislim, dugi niz godina, ali ono što mi možemo da radimo je da stalno pokušavamo da izmenimo to stanje stvari. A koliko će nam to trebati vremena i da li ćemo uopšte uspeti u tome, to zavisi od mnogih drugih faktora. Iz pozicije Saveta za štampu, upravo ovo što je Miloš na kraju rekao, mi naravno da ne možemo da kažnjavamo medije za to što radim, niti je to ideja uopšte samoregulacije bilo gde pa ni ovde, ali i ono na čemu mi takođe treba da radimo je nekako jačanje te kritičke svesti koje postoje u društvu. Dakle, da ljudi imaju odnos prema medijima, da znaju da prepoznaju mediji i da i mi ukažemo na mediji koji ne radi u skladu sa etičkim pravilima profesije. Pa da na neki duži rok mi očekujemo da će to za posledicu imati da neko kaže zašto bih ja plaćao, kupovao, čitao, gledao i tako dalje, ovaj medij koji svaki dan objavljuje da je kršio kodeks, pa da onda neko ko se oglašava kaže što bih se ja oglašavao u mediju koji, jel, ne poštuje nikakva pravila. I to je nešto što mi
želimo da verujemo da je na duži rok ostvarivo, da zapravo mediji pretrpe i tu vrstu sankcija i da onda se tu negde napravi razlika između onih koji igraju po pravilima i oni koji nisu spremni da to rade. Da, dakle, mediji prosperiraju na tržištu, jer mediji koji se na odgovoran način ponašaju prema publici su u nezavidnom položaju u odnosu na medijske rugobe kakve su Srbija danas, ne znam, Informer, jer se kod njih reklamiraju najveći srpski brendovi. Znate, i oni su, najveći srpski brendovi zapravo drže takve medije. Eto, to je konstatacija. Nisam primetila da je Informer uopšte ima reklame, tako da ne znamo. Ne, na online portal, edo, Srbija danas, recimo, Telegraf, recimo. Ali ima neko iz Telegrafa ovde? To je jedan od pravaca, treba razgovarati sa reklamnim agencijama, jel? To je to ovo što sam ja rekao, nepostojanje medijskog tržišta, dakle, jednostavno. Ako je država neko ko najviše troši novac na medijskom tržištu, to onda nije tržište. Onda jednostavno ne vladaju tržišni mehanizmi, nego je na delu ono što se popularno naziva trgovina uticajem i na osnovu toga plasiranje sredstava. Ali kao što sam rekao, to je pitanje potpuno odvojeno od kreiranja samoregulacije na dogradnje radnje tog sistema, što je u principu ovde tema, i pravni okvir vezan za autorska prava, što je takođe ovde tema. Znači, moramo da idemo mikro koracima da rešavamo jednu po jednu stvar. Ne možemo sve rešiti ovim. Da, ja imam pitanje u vezi privatnosti i preuzimanja fotografija sa društvenih mreža. Samo molim te se predstaviš. Predraga Zdejković iz Optimist magazina. Da, tačno. Pitanje je ono, kad ste pisali smernice za privatnost na društvenim mrežama i preuzimanje fotografija, gde je ona? Ako neko NN lice objavi svoju fotografiju kao javnu i ona postaje javna za svakog ko jel ode na taj profil, ili kad je ta fotografija privatna pa samo prijatelji vide, kad može, kad ne može da se preuzima, ili na Instagramu gde su skoro sve fotografije javne. Znači, ovde polazimo prvo od te digitalne pismenosti svakog korisnika. Znači, to što na Instagramu piše da on ubacuje svoju fotografiju u javni prostor time što je objavio na Instagramu i daje, ne znam, global, worldwide, non-exclusive license, to je jedna priča, a druga priča koliko je ljudi pročitalo te uslove korišćenja ili koliko ljudi zna da na Facebooku postoji neko podešavanje privatnosti. Upravo poenta naša je bila da naznačimo tu da novinar mora naročito da bude oprezan, da ne preuzima na prvu loptu, nego da pogleda da li ta osoba zna da je neka fotografija u javnom domenu ili ne zna. I onda u tom smislu treba procenjivati situaciju od slučaja do slučaja. I zato, ako ste primetili, smo izbjegli da konkretno ulazimo u detalje, zato što je to stvarno više pitanje urednika medija i novinara i njegove umešnosti da prepozna situaciju u kojoj je neko digitalno nepismen i prepozna da li on zaista hteo da ta fotografija ode u neki mediji da bude na taj način dostupna javnosti. Ali su isto tako i kreirali neka posebna pravila i izuzetke od tih pravila. Znači, osnovno pravilo je, privatni zapisi uvek zahtevaju saglasnost lica u odnosu na čiju privatnost se odnose. Ali, ako to lice dostavi mediju na način na koji je jasno mediju neki privatan zapis, na primer, na neki njihov tekst, okači neku fotografiju na Facebooku svoju, ili na nekom hashtagu opet objavi, koji je namenjen javnosti, namenjen to mediju, objavi neki svoj privatan zapis, smatra se da je na taj način data saglasnost i da se može koristiti dalje. Opet imamo i onaj opšti izuzetak od zaštite privatnosti, kada interes javnosti preteže nad interesom privatnosti, tako da u principu nismo u mnogome odstupili od onih rešenja koje inače postoje, ali se zapravo ne primenjuju često, jel? U praksi, i tu u principu, ako negde treba, po mom mišljenju,
biti rigorozan prema medijima, odnosno i pokretati postupke pred Savetom za štampu i pred sudovima, je naročito kod tih zloupotreba privatne sfere i pretvaranja privatne sfere u javnu sferu, jer ono što je zapravo teorijski najveći problem danas je zapravo ko je od nas javna ličnost, a ko privatna. Evo, nas trojica smo tu danas u kapacitetu stručnjaka i u mnogome smo javna ličnost, plus smo na mreži u mnogome javna ličnost, znači na kojoj komuniciramo. I onda drugo po ovo pitanje standardno, gde prestaje naša privatna sfera, a gde počinje javna sfera u doba kada intenzivno koristimo Instagram, Twitter, Facebook i čitav niz drugih mreža na kojima mi širimo podatke sa javnošću. Tako da su to pitanja gde trenutno ni u pravnoj praksi, isto kao i prethodno pitanje, na jednom širem nivou ne postoji saglasnost kako se te sfere definišu, te moramo opet ići, kao što Miloš voli da kaže, korak po korak, razumevajući šta se zapravo dešava. Nema instant rešenja. Niti uopšte. Dobro, hvala vam. Ako nema više pitanja... Da, Niš je, pozdravljamo ove koji su još ostali u Nišu. Dakle, hvala vam puno. Pozivam vas na koktel koji je dole na prvom spratu, je li tako? Dakle, sprat ispred, za putne troškove kod Gabriele ispred, u maloj sali, je li tako? Da, da. Hvala. Koktel, šta podrazumijete?